Ali mislim da smo ostali duži navijačima, pogotovo posle poslednja dva poraza kod kuće, koji nisu bili prijatni ni malo. Ostali smo im dužni dobru igru i pobedu, koju iskreno se nadam da ćemo odneti sutra. Naravno, zalaganje pre svega, ali motivacija uopšte ne zaostaje što se toga tiče, spremni smo maksimalno. Kad dođu opet i u većem broju nego što su bili za Suboticu, tada je hala bila prepuna i vodili su nas čak i kada smo igrali katastrofalno, gubili 40 razlika jednom trenutku. Ništa, poziv sutra 18 da dođu da se raduju. Tako je, od 18 časova sutra da napune halu više nego što je bilo prošli put.